Gladi, šta je, brate, šta hoći? Čekaj, baš ti lijepo stoji. Znam da mi lijepo stoji. Ja sam u vojci bio vojni maneken. Dežurni probač, no novi uniformi. Al ta ti uniforma, a sam pa tako pristaje. Jeze ti to, pa pališ na uniformisane. Mogli bi da brzinski bacimo jedan ražanja. De šuti, blesane, jedan. Zete, nema smisla da ovaj tvoj prvi odlazak na posao ne zalijemo. Dobro, baba, uzmi ti crijevo pa zalijevaj. Ja, kako crijevo? Rakija. Ne, nema rakije! Ima rakije! Ovo sam ja čuvala za ovaj dan. Koliko čuvala? 5 sekundi? Čuvala godinama. Baba, samo ti popi, ja ne smijem. Ne mogu doći prvi radni dan na posao, smrdim na rakiju. Drugi dan već može, ali prvi ne nikako. E, onda ja moram i za tebe i za sebe. A, to će ti jako te teško popasti. Pa jes. Ti, mamo, prestani da piješ tu rakještinu. Pa bi. Oj. Jebote, čedo zid, da te jebo zid. Što si ga obstavio? Oklen ti, babanu mrva od jednom. Pošao ja u prodavnicu, pa reku, hajde navratim. A u prodavnicu, a da ti nis malo za luto? Nisam, što? Zato što je prodavnica na onom tamo kraju sela. Otkud ti ovdje? Ti ideš pre Prijedor, Banja Luka, preko Bihaća, malo okolo, jel? Mrva, de ti popi, pusti mog zeta kraj. E, hoću, gospodju, ali samo da vam kažem, od prvog ja ni kapi. Ovo ja pijem za svoga striku. Aj, živuj! Ajde, ode, pokupiti Milu pa odu. Ajde, mora si se pokupiti. Čekaj samo sekund. Aj, Milice, uslikaj nas. Ma, neću da se slikam. Slikao sam se s tobom dva puta u životu. Na vjenčanju, na zboru, mamarički, do dosta. A šta, tad si bio pijan? Držao te onaj fotograf. Ajde, mama, s ove strane. Ja ću tu, a Čeda u sredini. Ajde. Tata, neka je sa srećom. Čekajte mene i ja ću čučati. A čika Čedo, šta se bilo pokvarilo? A mu mudo od Miši Šanđije. Šta ti moraš sve znati? Šta te briga? Dobro. Pa dobro onda, eto. Ako ti nešto malo to znaš da će prkaš oko ovdje, neće biti problema sa tim džipom. Pa da. Nek vam je sa srećom. Hvala. E, samo Čedo. Bogati, idi tamo zaduži kod Gojka ovu lovačku pušku. Ovo ostalo što vam treba za tu, za teren, to je, mislim, sve spakovano u džipu već stoji. Eto, reci. Mile. Drago mi je, Vladimir Đorđević. I meni je drago. A htio sam pitati kad je pauza za topli obrok? Evo šta on pita. Ma dobro, možeš da jedeš kako hoćeš, brate, mili, nisi uopšte ograničen. Hvala, brate, pa će mu to reče, ovo brst će ti po kozare, on je gori od šumog kradica. Ima pitaš glupost, Čedo, u Njemačkoj gdje će biti švabe? Ove na naše švabe, Đeđesu. Pa tu su valjda negdje. E, kako ću svi s njima sporazumjeti? Na bugarskom. Dobro. Šta ti misliš da ja ne znam njemački? Ne kažem da ne znaš, znam ja da ti svašta znaš, nego samo zanima me. Slušaj me dobro, riječ jednu da nisi progovorio kad i ne nađemo. Ja pripričam ti da ćutiš, jel ti jasno? Jasno, ali znam malo njemačkog. Šta znaš? Iz onih bezobraznih filmova. Zviznem da nisi zutno. Prost! Guten tag! Guten tag! Dojče! Ja. Gut. Ich heiße Čedo, er ist mil Mile. Njet. Piše se Mile, ali izgovara se Ich scheiße Mühle. Čuti, idiote, jedan kad staš scheiße i Mühle proizvodi jogurte u Njemačkoj. Čuti. Ich heiße Hans. Hans, gut. Alles zusammen, kom mit uns. Kom. Schnell! Ausweis bitte! Ja, bitte! Ne. Idiote, jeden! Schnell! Jel ti lijepo direktor rekao da je malo prošetam? Jel rekao da je prošetam? Saš ti lijepo sa njima obići koji krug, a ja odo za duštu lovačku pušku i uzeti onaj ranac iz mog auta. Ajde! Kome gleich! Mile, moli Boga da te niko ništa ne pita. Is this unser Reiseführer? Wahrscheinlich. Herr, können Sie bitte sagen, was wir zuerst besuchen? Mile! Ne znam ja oko toga, kad dođe Čedo, Bagavi, on, a ja ću...
Diese Herr versteht nichts. Der andere ist sicherlich der Reiseführer. Schnell, schnell! Schnell, schnell! Ja, ja, gut, gut, gut! Dete, sad sitno, sad vam uš ustrojim. Šta radiš, Ćupe jedan? Jesi rekao da se malo druže, da prošetaju? Pa nisam ti rekao da im verinjaš po ovim se spravama. Treba neko od njih viš da je to sve staro i gabavo. Pane, slomi, kuk, neće ga Volkswagen sastaviti. Konjina jedna. Nije gabavio od tebe. Čo ti? Ajmo, mi, forwards, forwards. Saš ne? Kom, za mnom. Ko? Mit mija, kom. Šta hoće ova, šta drobi? Nešto kaže gen, a to znači hić, hoće da idemo ta tamo. Gen? Čeka, Čedo, znaš ti gdje je to, koliko imamo odat? Nećemo i na leđima nanositi, imamo džiđi, brate mili, potovarimo i idemo. Dame und Herren, alles mit unsere, kom, džip, kom. Kom, džip, kom. Ajde, ajmo, schnell, kom. Gut. Langsam. Hier bitte, der se, hier, bitte, kom, ajde, čekaj. Ima viška jedna, šta ćemo s njom? Ja bi je stavio u krilo, ajde, ajmo. Pa forwards, kom. U krilo, kom. E, gut. Gut. Nije to, gospodjo, to je ključ! Vas! Ako vam bude duvalo, reste da zatvorim prozor! Liebe Damen Herren, forwards! Polako, čekaj, to izginčemo! Ja se zaobadala. Isti moj, si sine mile, u čemu ovi ljudi nalaze za zadovoljstvo? Zjakaju tu po livadi i brstaje cvijeće ko kakve ko koze. Šta ti misliš, šta bi rekla moja jelka ili tvoja mater Milka da im kažemo aj gore na golu planu brste cvijeće? Ja znam šta moja mater rekla. Ja u travi čitav život odrasla i sada idem da je berem. I uživam u tome. I onda bi dala, Neđeljko! Ajde, Kosovo, očiti spada, Bog da! A tata bi dodao, trepča! Trepča! Sine mile, ajde mi vozim ove švabe. O, Boga, okasnišmo. Ajde, trebao bi onaj vodit toć poponji. Ajde. Jes, ajde. Zabavili smo se. Jesmo. Moraš li? Halo! Kamaraden! Los, kom! Traven zi kaput! Los! Hotel gen! Schnell! Sjedajte! Kom! Danke! Achtung! Fire! Was ist das? Ich weiß es. Moment. Heute was? Was die? Jetzt was ihm? Da mu je mama i kum. Sine mile, aj brate, se skini malo tu švabicu, pa ih poguraj malo. Ajde, ne da upapališ. Svako da poguram ima tona! Ajde! Može! Kuraj! Napada ti pomogne! Ajde! Kom! Ajde, slavim ti! Ajde, gut! Može! I ja! Ajde! Gur! Jo, nema nič. Imam kod tebe. Ima, malo bomo morgen. Šta ćemo sad? Ništa. Ajmo se lijepo objesti. To će švabama objasniti da smo u kogonima do dobe. Pa ti znaš njemački, ti im objasni. Ja znam je njemački, ali samo da pričam lijepe stvari. A kad je u pitanju neka govnarija, onda ne znam ni bekn. Šta ćemo mi sad? Slušaj, idem ja do onog Hansa. Da, on je neki njihov poglavica, da mu se lijepo nekako objasnim. Šta je on njihov?
On, vidiš da mu se nešto stalno zapitkuju, razumiješ, on je neki njihov, ovaj, onaj Strumpfirer, razumiješ? Strumpfirer. Bucko! Ćao ti! Bote, Bucko. Bite, ajne, kleine kurz. Kurz probleme. Gut, alles klar. Evo, vidiš kako sam sve čovjeku bi objasnio. Svaka ti čast, i meni je sve jasno. Rekao si im da je sve ošlo u... Kan aldri glojma uanset kur i vedet ekčen. Der forne top. Tu sam njetili tak... Ne razumijem. Ovo je švabo, pjan. No, no, sunce... Halo, kan ih biti Vasebekom? Vasa. Mile! Nein, Mile, Vasa! Šta hoće ova? Hoće Vaser vagu, vode, žedlna se žena, boži ti čovječe. Vasa. Imam tamo u džipu nađeni plastični flašica, siđi dolje, u šumu ima neki izvor, ne naspi vode. A ja ću skuvat kakavu, spakovala mi je jelka. Znaš, oni mogu pomisliti da je to u program i izleta, naložim vatru, zapalim i kava i to, ajde. Nemoj mene slat na vodu, ako Boga znaš. Ajde po vodu i nemoj da se izgubiš. Ko će te naći u ovoj vukoj jebini? Ja da se izgubi... Ja sam dobro orijentisan. Jesi se seksualno, ali nisi te teritorijalno. Seks? Ne, kajne seks. No, poslije! Ma, marš, sve poslije. Teritorijen, kajne seks, idu vodu. Nik seks. Warm und herz kaput. Niks. Evo vode! O, tanke! Daj vam vodu. Vatra se razgorila, aj tamo u džip i donesi mi one plastične čačašte za kavu. Ajde! Kafe, sofort! Ja, gut, kafe, gut. Danke. Šta staje izigravaš tu, majmun? Šta je, vidi, ja sve živo se sam radim. Ja sam naložio ovo vatru, kuvam kakavu švabama. Ide dolje, ušu se zoma, donesi drva. Brčići! Šta sa? Brčići! Kako je dobar brčić? Šuldigung! Šuldigung! Tika čedo! Stani, pepeno jedna! Da si nam ulovio! Na, ubio sam neki ti čučurina. Niđe nema ni vepra, ni zeca za lijeka. Sad ti otiđu u šumu sjeti neki ražen da ovo pečemo. Hoć, šta su otio? Evo vidiš, ima tu neke zvijezde radije, evo vidi. Wow, sova! Sova, nije puno stara, mlada, ima jedno 15 godina. Dobro, jeo sam suvotinu, ali nikad nisam jeo sovetinu. E, sad probati što sa sovetnu, ajmo tamo, ajde. Ajde, evo ga, ti ga čedo! Lako, brate, miri, sad udu, udavim me. Ti ga čedo, brate, što spiš ovo po putu, satra nas div... Ajde, ne, pandrcaj se, zašta, skidaj to, gotovo je, potokat će mi švabe odgledaj, ajde. Oho, samo da se malo ladne, vide, njam, prazna pumpa, njam. Čika, čedo, da nemaš malo senfa. Kojeg se senfa jesi ti popoludio? Ljutog, blagog, svejedno. A majko moja. Ti reče da ova sova ima 15 godina. A ona žilova kod ima 1015. Čuti ti više utrni i jedi tu sovu. A ove ptičce što jedu švabe, mene čine ukusnije i mekše od ovoga. Ako si gladan, jedi. Ako nisi, poljubi i ostavi. Poljubi će, ali neće ostaviti. A šta ćemo kad jedemo?
Šta ja znam šta ćemo? Če mi noć to ovdje? A da šta ćemo? Imaš do nacionalnog parka, ima sa njima odati dva dana. Vidiš kakvi su kremeljivi, kabeljivi, treba neko da nam umre uz put. I šta onda? Pa šta fali, kopat ćemo i uz put neđu. Kopat, ajde ne lupe, petaj. Ja znam, u vojci sam učio praviti one šatore od pruća i granja, njima ne napravimo, nekim bude udobno meni, tebi kako god bude. Čekaj, a što misliš da je... Mi spavamo pod vedrim nebom, a? Da. Daj Bože neki oblaka. Aha, aj ti! Čorava! Joj! Go, gotovo je, ajde. Gdje ćemo zvono start? Tebi, oko vrata, pa tam drđi po kozari. Gdje ćemo zvono? Vidiš ti si sine Mile, što šta ti je disciplinovan na narod. Pa pazite šta on ne radi. Ajde, cvaj! Gema! Ajde, zamisli sad neke naše džedove i babe kad bi neko ne načerao da ovda da se džilitaju po ovoj livadi. Pa on bi te zabili u pipizdu maternu. Joj, čika čedo. Da to nije neka sekta, ne daj Bože. Kakva se sekta, Božiče čovječe? To je vrijedan, to je radan, disciplinovan na narod. Pa ne bi oni džaba toliko bili bogati i tako bogata zemlja da su neke ljenčuge. Pričao meni moj pokojni džedi i Hilija, on je ovdje ratovo sa njima po kozari. Kaže, idu švabe u nenapad, razvili se uz te strijelce. Pipire one pipište i viču, vor, a kaže mi plotunom po njima ože. Ma kaže da nema da se zaliježu, samo naprijed rukaju. E, da je sad džed Ilija živ, pa da vidi kako švabe trčkaraju po kozari, a? A ti im zanosiš muda u krivini. Ajde, ne lupetaj, ovo je po posao. Eno! Šta, džed Ilija? Ma kakav džed Ilija iz Zrnše se dvije babe. Super. Ajmo sikru ponije do kraja, tako si ovdje... Ne lupetaj, ajde, pomognemo ženama si sikru, ajde! Čedo, više rane ostane nama, ajde, nemoj, stavu! Čedo, kom! Ajde, mrdni! Bili djec? Gut, ich habe mein Fußverhaut. Kaže, gut, dobro je, moramo ju uprt od nje tamo do džipa. Ajde. Koju šti? Koju ću ja? Da. A ja ću ovu. Bliže. Da, ajde. Aj laganija je, nisi ti mumutav. Langzam. I dole babe, sama se penje. Da te vidi tvoj džed Ilija, kako nosaš ranjene švabice po kozari, prevrnom se u grobu. Jebo te, moj džed Ilija, više da te jebo, Bože mi opopu, prosto. Ajde, gut. Ja, langsam. Langsam, sitten. Ah, gut. Ah, gut. Diese. Šta ćeš to, čupe jedan? Pa to je stavim u ovu langetu. Bacaj to, preposti ženu kakva langeta. Malo nogu uganila, samo zglob izmasiraj malo. Promrdaj lijevo, desno. Gut. Šta to radiš? Pa nisam rekao da masira. Pa nisam ti rekao da joj digneš nogu i kako si krenuo čapćeš je do dolje some jedan. Kako te nije sramota starija bakica, pa grota. Evo, ona sad da zna šta si ti rekao, zeknula bi ti šamarčinu. A što, nisam ja ništa rekao, ti si rekao. Ne budalo jedna, Njemice ne vole da je zoveš baba. Ona hoće da je gospođa i kad ima 100 godina. Ej, daj, gut. Čedo, viel danke. Ja, gut, alles in Ordnung. Šta hoće ovaj sad? Kaže, hvala, šta hoće. Gut. Ja. Ma, čika Čedo, pa nisam znao da ste ti i tvoj džed Ilija probijeli obruč na kozari i ganjali švabe. Ja probio obruč na kozari? Pa šta ti misliš, koliko ja imam godina?
On nis baš mlađušan. Duže, ako te mlatne mojim štapom, poti tinteri. Moj džed Ilija, čovječe, to ti pritam, on je bio mitraljeljezac, bio najbolji buborac na Kozari. Čitav njegov bataljon otimo se ko će biti kraj njega kad prigusti. Hoće svi da su blizu Ilije Šašarca. A on je nešto bio kao ovaj Joja s Kozare, ha? Kakav je Joja? Pa Joja za njega bio mama. Joja samo imao dobar marketing. Kad je doktor Mladen, ono, kad je ubijen, kad je poginuo, jadan, onda će čeli mog djeda i Iliju da postave za vođu ustanka na Kozari. Ali on nije čio. Što? Ma, zbog žena. Volio još žensko više, ja nekad kruva jesti. Imao neku Milosavu iz Dragojeva, bila gagara, kažu, dobra, omladinka, babake, kruške. I kako se akcija završi, džed, ili je uprti Šašarac i ode ražniti mi Milosavu. A nezgodno, brate, džed će vođa ustanka biti ženskaroš. Više volio mi Milosavu da svrdla nego da bude prvi čovjek ustanka. Takav bi bio. Da. Pa, nisam znao da je bio taki junak. Ma bio. Pričao mi moj džed, se sine Mile. Ovdje, baš na ovom terenu, gole planine. On i njegov poslužilac iz voda, drug Rajav, ga ganjali nekog krakatog švabu, dva dana i dvije noći ga ovdje ga ganjali da ga uvate i da ga prikolju. Samo mreži da ga uvatli. Ne znam. Napola priče, dok to priča, džed se uzbudi i usere se. I se zaboravi džed stao, tako da mi nikad nije završio priču. Jadan. Ojo. E, ovaj, kako ćemo istražarati noćas? Ovako ćemo. Prvo ti istražari, a ja ću odmarati. Nemoj, bolje. Aj ti odmaraj, a ja ću istražarati. Pa jes, bolje je tako. Aj ti provjeri, jesu sve švabe na broj. Ajde. Hoću. Ajde. Jedan, dva, tri, četiri, pet, šest, sedam, osam. Kačedo. Šta je? Fali jedan. Šta fali, jesi ti zludio? Kako fali? Fali onaj poglavica Bucko, onaj nema ga. Navukla se od mraka na oči, maglica, pogledaj bolje, mora biti tu, čovječe. Je li to tu? Pa nema kad ti kažem! Nema, hej, dajte mi vidi ga tako nema. Hermile, krilo! Hej, da si smajne, frau! Halo, da si smajne, frau! U redu, Mile! Šile sa švance, kaj je tu kukušerno i šta da biti zvamo? Evo ću čovjeka. Šajđa. Ma, džes ti je boga ti. Mi se zabrnuli ti negdje. Dobro je. Kustamo popona ženu. Ajde tu istražari. Tu ti je pupuška, a ja odo malo vamo u džip odmarati. Za dva sata me pobudi. Hoću. Skopcaj taj šlic. Guten Morgen, Nachbar! Guten Morgen, Frau Helga! Ide! Ajde, ovi već ustali! Pa mogu ustati kad se naspavali, boli džedžon! Šta ćemo mi sad? Šta ćemo? Na Mrakovicu? Gdje? Na Mrakovicu, gdje? Čekaj, da znaš ti gdje je to? Da znam, brate mili, treba će nam dogore sa njima vakima bar 6 sati, a možda neđe usput uvatimo signal mobilnog pa da zovemo da dođu po nas. Šta ćemo direktoru reći? Ni ništa, dobit ćemo otkaz, nećemo stići beknuti. Aj ti da mi njima, ima li kave da im skuvamo? Ima kave, ali nema vatri. Loži vatru, ajde. Dok oni vježbaju. Ajde, kuvamo. Ajde, zvaj,
Leon! Čika, Čedo! Jesu ovo naš? Nije, njemački. Ostavi pušku, su same jedan, da šta je nego ne naš, čiji će biti? Nis došla, možda došli na straž. Pa na nas, vidiš da se zakreće čovjek. Sunce li vam žareno? 5 godina života ste mi sinoć oduzeli, 5 godina! Šta radite tu? Šta se skidaš? Pa rekao da razdužimo opremu, gotovo. Kakvo razduživanje, oblači se i brzo tamo na plato! Oni Njemci neće da doručkuju bez vas. Braćo moja slatka, pa šta ste im to uradili, pa su vas tako zavoljeli, a? Moj ti direktore, neš vjerovat. Čika, će jedu uzao puš, košao nešto up da pojedemo. A ja upao u šator nekoj babi, čuj, čovjek... Čuć, upao u septičku da Bog da! Ma, ajde, idite, upadajte, Đović, te radite to isto, ljudi su prezadovoljni. Ajde, ajde! Ajde, dobro. Idemo, ko zna kad su jeli ljudi, ajde, izaz. Ajde, pa hvala da šefe. Stvarno su blentavi, majko. Izvolite. Slušaj ovako, naredni nekoliko dana nema kući. 24 sata ostajete sa ovim strancima. Oni traže nekakve avanture sa vama po Kozari. Vi eto razmišljajte kako da ih zabavite. Samo da znate, ovaj put moramo sve pod kontrolom da držimo. Razumijem, bure, direktore, mi vama stojimo na raspolaganju. Dobro, ajte sad idite, pozdravite se sa svojima i... To je to. To je to, ajde. Ajde. Ti, ja sam pizza. Pozdrav se sa svojima, ajde. Hvala. Komšo, gledamo se ja i on, mi minut, dva. U oči, ja i me međen. On, komšo, glavura, volkačka, mrka me međedna, zezino u mene, imam rukama po pušku. Po pušku imam dva metka, dva brebrenera, sa samca, ja bi njega ubio, ali ne smiješ. Međed, zašćem za zakonom, da ubijem trtu, dobijem 3 mjeseca, za međedem dobijem 20 godina. A imam još veći problem, vako me međed, vako mi mile, ko je ko? Dobro, čekaj, ne učimo baš toliko. Čuti, šta ću ako pogrešim? U tom se mi međed prope na zadnje noge. Kako komšo, brate, se smrdim iz usta ko se septička. Krenu otud ruknu na mene, ja šta taću ko kuću, ja po pušku zacijem, okrenem i kundakom direkt u nju njušku. Blic, kako ga ja sam se zizdom suvat i kaže, joj, Čedo, brate, što mi udari u nos. To je rekao, ovo kaže. I kad ljusnu krv iz nosa, on se uđu njuške, on se okrenu i bježe ni za stranu. Sve se preprašna diže za njim. I, stvarno? Da, da vidiš samo kako ga je Čika Čedo speri u njušku, on jaukru i bježi i sve ruši pred sobom. Da vidiš samo kako ga je zabavilo i on... Ja priče, prava lovačka! Tebi ne pričam i nemoj dobacivati otuda iza stola. Ajde, ne izmišljaj tu. Na Kozari međeda nema 40 godina. Pa nema, da, ali je on došao sa Grmeča. To je onaj mrki grizli međed grmečki pravi, to je strata božja, trema 800,5 kila, volike zube ima. Dobro je, sine Mile. Jesi ti bio sa Čika Čedom kad je sve to bilo, jesi ti to vidio? Jesam. Nisam. Kako nisam? U stvari... Ja sam, ali ja sam bio zadrijemo malo uzdravo, Čiko Čedo me probudio sve kad se to već sve završilo.
Komže, brate, ja znam da ovaj tvoj mali straši. On se prepane mamačka dragutina, a da se ne prepadne mrkog me međida. Pa rekao, nemoj da se dijete bez veze straši, neće smjeti poslije sa mnom ić na te teren, pa sam ga pustio da spava. Hej, evo, čede, kad sukne, u tu priču ti ne bi ni djeca povjerovala. Tako nešto nema ni u bajkama. Pij tu svoju rakiju, ohod po pomarke i gledaj svog posla. Uf, joj, da vi samo momci vidite kako je Čika Čedo neustrašiv. Ma ja se sa njim ne bojo niđe ići. Komšo, ljudi, nemojte samo ovu priču širiti dalje po selu da se ne bi narod isprepadao. Jer Međed je prešao sa Grmeđa malo na kozaru. On kad vidi kako je kozara pitoma, on će se odmah vratiti na Grmeđ. Nema on ovdje šta tražiti. Nemojte narod bez veze prepadati. Nećemo, pametno. On se vjerovatno već vratio među svoju braću na Grmeću. Otišao je on. Mile, koje je boje bio Međed? Mrk. Grk. A jel grčki ili grmečki Međed, Mile? Pa, grčko-grmečki. E, ako ti kažeš, ja tebi vjerujem 100%. Ti si jedan čestit dječak, tako reći čovjek. Nego, kaže miting Međeda na Grmeč. Kaže Međed povratnik iz RS-a sazvao zbor Međeda na Grmeču. Kaže on njima tamo, braćo i ahbabi moji Međedi, ne idite u njihove šume, ima tamo jedan lovac Čedo, nosa pušku, hoće razbit njušku. Nemoj da lovac Čedo, te tebi razbije njušku. Opa, jel ti to nešto prijetiš? Ne prijetim, samo te upozoravam. Mok ja tebe upozorim, ima pere da leti ovdje. Dosta, ajde, šetu. Pusti i puške i njuške i Međede, ajmo kući! Da, jo, pusti, nek se svađaju da nam miru, piju, popijemo. A jes, mene žao što sam prespavao to kad je Čika Čedo njega uzeo. Uze njušku po puški. Hoćeš ti opraviti onu cijev u kupatilu već jednom? Danima nemamo vode. Jesi zvao Ljubomira? Zvao sam Ljubomira. Rekao čovjek dođe za 5 dana. I šta će voda? Otiđi brate malo na bunar, malo se tamo podaperi i to ti to. Za 5 dana idem vani u WC ko prije 30 godina. Aj što je meni nezgodno, ali mater svako malo izlazi napolje. Mora ići u WC. Šta će joj biti? Aj, šta će joj biti? Nek izađe malo, nek se svjež vazduh, nek na ovom lijepom vjetriću prolufta malo onu svoju gušćečetnu. Izlazi ti na vjetrić pa se luftire kako hoćeš. Jelka, udutrni. Gac svjetlo, spavaj. Ajde! Se tereš, gospode Bože. Čuli ti ovo, zete? Šta ti tu? Pa izišla napolje u klozet kad se ne može koristiti ovaj klozet u kući. Ba. E, ne čuje se više. Izgleda to samo lisica drečala. Nije nego stari lisac. Uvatla mu moja gvožđa dolje u gaju, jaja, pa kvek reči. Koliko ima da je tvoja mater prestala piti? Pa ima 3 dana. Haha, tri dana. Znači, to je to. Treći dan kreće kriza. No kakve to veze ima s ovim što se čuje? Ima! Tvoja mater je ko oni narkomani. On ne pije tri dana, uvatla je kriza, nema rakije i onda ja uče. Ti nisi normalan, optužaš mi mater da izlazi napolje kriječi. Sad sam je vidio, izlazi iz poljskog WCC-a i ni ništa. Ko da je mamačka mjemlja uklonila? Znači ko je? Ona je... Čuli smo!
Ma šta je bilo? Dreknulo pa dreknulo. To je sigurno lisica drečala. Jo, nije lisica. To je nešto još strašnije. Ovi, ne mogu ti se. Slušaj kako mi srce lupaju. Aj, meni smir se lupa i tvrdo joj je. Joj, srećo, pa šta ti je? Ne mogu da se smirim. Mislim, kako da se smirim? Slušaj, da mi šta se dežava. Aj, oj, Bože, ti pomozi. Joj, znate šta? Ja ne mogu noća sama u svojoj kući prespavat. Aj, oj, majko moja mila, onolika kuća. Sa bazenčićem, tri WC-a, bide. Aj, ja u njoj spavat ne smijem. Ne znam šta da radim. Jedino da kod vas eto noćas prenoćim. Mislim, mi smo komšije i pomažemo. Pa u redu je da mi meni pomognete, molim vas pomozite mi, molim vas primite me, samo večeras me primite, molim vas, je može. Komštinite, pa koga ćemo primiti ako tebe nećemo primiti, može. Če, viš da nema mjesta ni za sjest. Pa šta ću ja sad sama i nezaštićena, joj Bože ti pomozi, pa vi hoćete da ja umrem. Pa eto uzmite sikiru pa me zahvalite, nego da umrem od reka za majko moja. Komšinice draga, ne nećete se sikirom klati, ma da dođu ovdje, nekako ću ga zgurati, nekako ćemo se zgurati, ajde lezi. Pa će zgurati? Ona dolazi u obzir, šta pričaš ti? Ne, ti komšinice, ajde vrate tamo kod svojih prijatelja, kod Milke i Neđe. Evo kod nas mjesta, vidiš da je nas troje u krevetu, pa gdje da te stavimo, jedino pod noge. Pa srećo, ja mogu i pod noge, ja mogu i na pod. Ja u kriznim situacijama liježem i po podovima, samo da neko ima uzame. Ne, ja na pod, ti na krevet. Ja sam u vojsci svađe spavao, i na žilama. Ma što kažeš srećo, joj svaka ti čas, joj mila moja komšice što imaš hrabrog muškarca. Pa ja bi sad pristala i na žilama, samo da neko ima uzame, moj komšnica. De, vas dvoje, prestanite o tim žilama noćas, šta vam je? A ti komšnica, ajde kod čerke i zeta tamo lezi. Vidiš da nema mjesta kod nas. Srećo, ne mogu, ja se bojim, ja sam jedva sama do nas došla. Srećo moja, ako ono još jedan put drekne, ja ću se onesvijestit, ne mogu. Komšnice, ja ću te ovo otpratiti. Ti se našo da je pratiš. Što ako ženi usput popozli, pa pane unesvijest, treba da joj dam rvu pomoć. No i ti daš umjetno disanje, jel? Dobro, aj onda ošiti ići sad sa mnom. Hoću. Hoću. Mama, šta ću ja? Ej, aj ti, Milice, lezi kod svoje bake tamo su. Sine, slobodno lezi, ne boj se, neće baba više kriječati. Šta kriječati? Ma neće se to više ništa čuti, samo ti, ajde, lezi kod baje. Pa mama, tata kaže da baba kriječi. Tata priča gluposti, pusti njega. Aj ti kod baje, zagrli svoju baju i ništa se ne boj. Srećo moja, pa tebi danca kriječi. Baš dobro što ja idem. Aj, komšnice, polako. Eto, men, polako, nemoj, taj! Eto me Ajuj, pazi na tu svoju nogu, srećo! Ide bjeha za baba vacuje. Alalala, hrču ovo, ko borba me međe, da. Jadna ona tvoja čičer sa njima, ona godinama oko ne sklapa. Ajoj. Komšo! Neđo! Komšo! Neđo! Komšija! Mi smo! Otkud vi ovdje u ovo doba? Prijatelju, jesi čuo onog drekaca? Ma nisam, ja sam sad samo čuo ovu buku. Komšo, ove lude žene sebi vrtle u glavu da se pojavio neki drekavac. Pa mi doveli tvoju priju da noći kod tebe ne smije sama u kući. Prijatelju, evo me drkćem od straha. Kakav drekavac, čemu vi? Nešto je drečalo. Povedi priju tamo u kuću, išli bi mi spavati. Ajde, Čedo, idemo. E, prijatelju, a če prija? Mislim, da ću ja spavat.
Eto ti je komšo, pa snajd se nekako sa njih dvije i jebi. Otkud vi ovde, otkud prija? Sve će ti ona ispričati, išli bi mi spavati. Aj komšija, laku noć ti želim. Komšo, de desno jaje ti je ispalo. Pa što pomoram ću čovjeku reći? Pa laku noć. Drekavac. Prijo! Prijo, čekaj, prijo! Jebala te ona više ću čuti. Jebala tebe, Branka. Daj bo Bože. Jo, gospode Bože, evo opet. Joj, neće valjda ovako cijelu noć. Aj, vidi, gdje ti je mama mater? Ma jel ti stvarno misliš da moja mater izlazi napolje i kriječi? Pa stvarno, čedo, nisi normalan. Ajde, vidi jel spava da budem 100% siguren. I vidi, gdje mi Milica da se nije dijete prepalo. Ajde. Jesi ti budala. Još sam ja veća budala što idem i provjeravam. E sad, ako nije baba, onda je neko drugi. Drekavac ne postoji, pa ljudi, ja sam čitav svoj vijek, provo po šumi, ja nikad tu životinju bi vidio ni nisam, to toga ne nema. Zde, pričaš samo gluposti, mama spava. Aha, spava. Znači, baba, otpada. Ko bi mogao biti majku? Ha, znam! Neđo, joj, ko komšija, neđo, mrcina jedna, veprina jedna, debela, on me straši, pazi gaj, jednim metkom dva zeca, se prestrašio priju u Branku i došla kod njega u krevet, a s drugim meni da se osveti za onu priču sa međedom, jedini on je vjerovao u tu priču, on je. Ma kakav međed? O čemu ti pričaš sam sa sobom? Joj, neđo. Joj, mrcino je jedna. Šta kao, ni ništa ja. Ne čujem ja, ko komša, ni ništa. Ne čujem ni ništa, a on kreći. Ma isti je takav bio kad smo bili djeca. On je mene stalno nešto strašio. Napravi neku mama masku, natakne na glavu, zavuče se, uži živcu, ja naiđem on, a ja se nama userem o strastra. Baraba jedna, debela. Ma čedo, šta pričaš? Šta sad spominješ i neđu? Joj, kaj, gdje tu obraz, gdje tu kokom šiluk, strašti me, po stare dane, znaš šta je, kad ga sad uotim, imam da ga izružim kogo gospodja kuće, ma šta kuće, imam da ga smažem kocem preko leđa, star konj, pa igra se kod djete. Ma čega mire, ma kud ćeš ti sad? Lez tu i spas, spavaj. Jedna. Ništa on nije čuo, lopina. Pa normalno da nije čuo kad on da reči. Joj, ma čekat ću ovdje. Ma izaćeš ti da se javiš kakad te tad. Aha, evo ga. Šta je tebi? Što si mokar? Kupo se kod Branke u bibideu. Kve budala, pereš kosu u ponoći. Ko da nisi normalan, ideš tamo špioniraš komšije ko neka budala. Lez tu i spavaj, šta ti je za mnom? Znači, neđo ni nije. Nije bi bio sam, uvjerio se. Ko bi mogao bi biti? Joj, mene budale, pa ko će drugi bi biti nego moj krvni neprijatelj, trto, pa i on je bio u kakafani i ni on mi nije vjerovo za pripriču o meme međedu, nego me za zajbavu. Kako međedu ti pričaš sam sa sobom? Joj, trto, kako mi prije ne padne na pamet, aha, sašvit kad zgrabim svoju majčicu u pušku u duplicu, pa kad ti šinem dva preko glave, ima sam da se zasereš džepu puška. Čedo, stani, ne drep pušku, kakva puška? Šta je s tobom, jesi normalan, da znaš šta je sve bilo s tom puščetinom? Večeraš, čičika Čedo rješava drekavca. To je to, drekavac ne postoji. Joj glavonja, sasi, ugasio svjetljeću. Pa stani, vide luda čovjek. Thank you.
Trpnem ti ga se sestri. Mene si našao da prepadaš. Sad ću te uvetiti na te dijelu. Sad je vrijeme da se ja javiš. Uz zasjedu. Joj. Kako dreči i kod je pod prozorom. E, vidi. Oj! Ovaj! Šis, džukelo jedna! Čedomiro, što je bilo? Jo, ko ti razbi glavu? Jo, ja se to potuko s trtom, da nisi pucao u njega. Čut, žena Božja, probuće se u kukućane. Pa govori što je bilo? Ne, spao kramps na nasada, pa me se zreknuo u hula glavu. Ojoj, Čedo, što praviš igranku bez potrebe? Uj, da nisi pucao u trtu, da ga nisi možda slučajno pogodio. Nažalost, ni nisam, ali zato on je jest. Ga gađa ko ovi vine tu. Ja ispred prve upoče čečela, trto, da Bog da ti se ruka do dolata. Sušla. Ajde, ne kukaj, čuti. Nemoj slučajno da bi kome pripričala da sam išao do trte. Nema. Osjetio nas je da smo tu i onda se pričutio se. Pa šta ćemo sad? Nećemo valjda cijelu noć čekati. Ajoj, brate, mili, 3 sata drmimo ovako svi u šumi, pa ništa. Ajmo mi kući. On je osjetio da smo mi svi tu i pritajio se. Ti, zeta, imaš pušku, ostani i čekaj da se on oglasi. Mama je u pravu. Previše nas je. Komšo, ti ovdje napravi zasjedu i čekaj. Ako opališ, mi čujemo pucanje, eto nas, odmah da ti pomogne. Šta je? Se sječe, guguza, ekser de desetku, rožnjak. Prepali se, prpa, jeli. Nije komšija, nego džaba, svi ovdje stojimo. Moj zet se nikoga ne boji. On je hrabar. Jeste, Dance, tvoj zet je najhrabriji. Komšo, napravi čeku i sačmu i gru. Ej, jeste se usrali, sva šuma smrdi od vas. Nismo se mi usrali, komšu, nek si ti stao u govno. Ajde, idite kući, nisam vas trebao voditi, samo mi smetate, bješ, sam ću ostati. Joj, bješ, daj venjer, kući, da vas ne vidim. Ajde, trebaču, ajde. Mlate i jedne. Tu me ne našli. E, komšo, šta bi, jesi li ga ubio? Jesam, komšo, skandalja se niz drvo, sasao se ko star plot. Zete, svaka ti čast. Bog te blagoslovio, dragi moj komši, ja ga nisi ubio, bar si ga prepao.
E, hoćemo i sad da ga nađemo, ha? Ma šta ga imamo to tražiti? Gaza tupo po noći. Naćemo ga sutra kad sva zvane. Neće on mrtav niđe u teteći. Joj, falim te, Bože. Jo. Sad možemo ići kući na spavat se svi. Joj, da legnem u krevet da se naspavam, ko čovjek ode prija svojoj kući, ti za mene kažeš da sam teška ko trepča, a prija ti je teška ko tri trepče. Ma oslobodit ću ja tebe da si ti odmoriš, ja ću nju uspavat, ne boj se. Neđeljko. Hajmo ljudi ku kući, mi misija se završena, što bi rekli Englezi, mi misija komple plete. Hajmo, hajmo. Pobrati, gde ti je sad ta šuma? Eno je do dolje, brate, iz one šume se javlja i dede dernja se. Pravo da ti kažem, nikad nisam imao ovakav slučaj da moram da tražim drekavca. A to su izmišljotine, gluposti. To se sigurno neka sova oglašava, pa da. A pa, pobrati me, ni ja nisam je vjerovao. Nije sova, znam ja kako se sova. Ja jebem ti sovu. Ovo drugčije, sad ćeš čuti. U ponoć, kada drekne, pošto zemlja gori. Ko su ti ova dvojica ova? Ovi? Ma neka dva novinara. Motaju se tu po selu, po čitav dan nešto se snimaju. Kako da rade onaj, kako zove ono gdje sve ne budale tuku i sva svađaju ono? Kečeri. Reality. Eto to. O, pobrati moj, hoće da postane televizijska zvezda, bogat. Ma, popusti to, nego hoćemo li mi se izdolje u šumu? Što ćemo dole, možemo i odavde da ga čujem. Ha, pobrati me, je li to malo vuna, cvik, cvik? Pobrati me, ako ti kažeš da idemo dole, idemo dole. A joj, jel moram i ja ići? A šta bi ti? Pa ja bi, ako ne moram, da ne idem. Jesi ti policajca ili nisi? Pa jesam. Sram te bilo, polazi sam. Evo idem. Jesi to trtonja. Jel to drekavca, taj flaster? Nije, to me metak u telefon pogodio. Polazi. Malo mali, nije ti to igračka, čovjek. De, sjeb mi ovu drugu nogu. Izvinjavam se. Pobratime, je li to ta lokacija? Odozdo se, tu je, pobratime, kreći da izvineš po cijelu noć nas zajebava. Ama čovječe, ništa se ne čuje. Sad je sve mirno. Nego, aj ti meni kaži lepo, jesi ti to čuo iz priče ili... Ovako si čuo. Jel ti to meni ne vjeruješ? Ama čovječe, verujem ti, nego... Moram da proverim, znaš, ono, ima rekla kazala, postoje ljudi, nešto su vidjeli, nešto su čuli, a svedoka nigde. Aha, man, pa poprati me, pa ja sam ga najmanje 100 puta čuo kako se odozdo dernja. A što se sad ne oglašava, a ponoć davno prošla? Pa, prepoze policije. A si mi duhovi ti noćas, jel ti to nešto na moj račun? Nije, poprati me, brate, nego, ajte vas dvojica sad dolje. Gdje bre dole, gdje da idem? Dolje da ga uvatite ili ubijete, a ja ću vam odavde čuvat leđa. Pa nisam ja došao ovdje da uvatam drekavca. Nisam ni ja. Što ste došli? Ama čače, došao sam ovdje da načinim spisak, da utvrdim istinu, a tog vašeg drekavca neka lovi lovac, neka lovi šinter, ja... E, tako je. Stvarno nemam s tim ništa. Alo vas dvojica, brišite taj snimak. Ja sam čuo, meni je džed rekao. Da je neki čovjek ovdje nešto čuo. Ti i tvoj djed. Pobrati me, jel ti to ne napuštaš bojno polje? Ma čoveče, kažem ti, policija je tu da hvata ljude, a ne životinje. Ja sam svoj posao odradio, mali, polazi. Idem. Pobrati, ej! Šta vas dvojica radite tu? Možda vas dvojicu napunim olovo, eto trekata, mamar! Bre, Čale bre, šta ti bre, Čale, skulire bre, te malo. Boj ti, Čale, ma mamu, sikter, prst! Gdje ovo je? Šeši ti, ja nime malo. Usolim, sam ću ga sačekati. Ja imam da ga koknem i da ga donesem pred novinare, da ga raširim ovako i ruke i noge, da... Mislim krila i kakanđe, valjda je neka zvijer, ebem li ga, čedo će ga srediti, ne bojim se, imem vas, smotane. E, slušaj sad, uzmi ta dva crijepa, ta dva, i prebaci sa lijeve strane.
A šta da idem na onu stranu krova, ja? Ne, nego tu, s lijeve. I pas da ne skliznu. Ne ti pas da ja ne spadnem, jebem crijep. Kuća se pokriva, a ne zove se na slav. Daj, mrva, ne zajebavaj. Zdravo, kupš. E, zdravo. Otkud ti? A, rekla Milka, rekla mi da ti jedu limuša, ali ja ovog graha, znaš. U mene nije ove godine rodio, jebem ga prljiva. Evo, tu je ona sad će. Zdravo, mrva! E, zdravo, zdravo. A onda moram i kod Čede, znaš. Od svit, oću se noći svačit onaj drekavac, znaš. Šuti. Šta reći ti to? Šta ćete vi to vatat? Ponaj drekav što višti svaku noć ovdje po šumi. Po našim šumom drekav. Kuku, meni šta je bilo? Da mi je crijepao na vas. Sine, Mile, šta je bilo? A, mama, ima drekavac u šumi. Sam rekla da ne spominjete drekavca. A mrva, što spominjao drekavca, jebote drekavac. Učim dijete se suki. Čekaj, baba, i ti sad mi misliš da će mi Vidosava očerati drekekekavca? More Vidosava, svašta Vidosava zna obajati. Ja znam da je jednoj ženi očerala ljubavnika od nje. Navadio se lopov, pa kako muž ode na teren, a on op, evo ga. A muž to dozno, a nije ništa čio reći ženi, nego otišao kod Vidosave. I platio dobro Vidosavi, da. I Vidosava tu gatala, bajala, o, i presto dolaziti kod da nije ni bilo. Baba, nije isto ljubavnik i drekavac. Mada dobro, kad te uvati ljubavnik, onda rečiš. To pobog, brate, to dvoje različito je to. Drekavac je isto stvorenje koji čovjek. Ne, baba. Te vas dvoje, prestanite se prepirati više, šta vam je? A ti, mama, prestani piti. Prestala piti i šta sad? Opet počela. Zbog drekavca. Bolje je, baba, da je počela zbog ljubavnika. E. Mal ne mereš, tvoj zadnji ljubavnik umro kad je Austrugarska propala. baba, nisi pila dva dana, to je puno. Nemoj da smanjuješ, zete, cijela tri dana nisam pila. A pravo da ti kažem, nisam se ni osjećala dobro. Nije se baba dobro osjeća. Joj, joj, evo ovi novinara opet. O, ljudi boži, šta ste navrzli na mene, pa nije mi dosta muke sa ovom drekom, samo oni još pa fale. Pa pusti ljudi i rade svoj posao, a fini neki momci kako vidim. E, Baltoni, da nisi kojeg begensala od njih? Pa čuti, budalo, viš da su neka djeca. To djete, napravi ti djete. Jesi, čale bre. Čale. Šta je, momci, opet ko kod mene, dobar dan. Došli da popratimo ovaj vaš sastanak. Oklin, ti znaš da sa sastanak. A rekla nam gospođa Branka. Ona veli da je spriječena da dođe i završava neku sliku. Sutra joj je izložba. Ček, jeste vi bili kod Branke? Jesmo, da. Divna gospođa. Baš nas je lijepo primila. I intervju nam je dala. A jel vam dala? Još šta? Da vas nije vodila da vam pokaže sa sobe? Jesu. Kako znate? Kako neće znati? I njemu je pokazivala Bog zna koliko puta. Nama je ponudila i smještaj dok smo tu na terenu. Nemoj pripričati. Oho, a se Branka, oho, to otvorila, postala nešto veliko kod kodušna. Jo, ja ne znam što nema Milke i Neđe. Ma nema ni Vidosave. Moram ići zvati. Ajde, brate, napunio sam ti telefon. Jesi napunio? Jesam. Uplatio sam ti 80 pfeninga. Nemoj sve potrošiti. Živla baba. Ajde. Ajde, tamo dole. Dole. Okay. Idemo dole, da možete još. Ovdje. Još tako. Aha, tu ćete imati odličan kadar da vidim, a? Jel da tu će biti pravi, a? Aha, odlično. To će biti super, dobro. Prijatelju, šta ćeš ti tu? Ti ćeš kod Dance ovdje dođi. Bože ti pomoći. Čeda, stane. Kod Dance ćeš stati. Aj, Čedo, pa ti ćeš kod svoje žene normalno, aj pređi. Mrva, vidi njega, Sečo, pa ti ćeš vamo, aj ti ćeš vamo, ti ćeš tu. Ti tu gotovo. Ljudi moji, puste me da režiziram. Pa šta radi sad ova? Pa, vi vidiš da režira. Pa jesmo mi došli ovdje snimat film ili čera drekavca? Srećo, pa nemoj da se ljuti, šta ti je?
Pa dečkići samo snimaju ovo što mi radimo, znaš. Njima je to ono pravo zanimljivo, ali tako dečkići? Tako je. A ja sam se tu samo našla, pa mi šta da radim kad se u sve razumijem? Komšince, pa nisam znao da se razumiješ u filmsku industriju. Komšija, razumijem se ja u mnogo šta, samo neću da se eksponiram. Ljudi, hoćemo mi počnjati ovo? Prestante da se svađate i raspoređujete. I počet ćemo, ali tačno u ponoć po protokolu, ima još 2 minute. Ljudi! Šta je? Kako ćemo mi znati jesmo li mi njega otjerali ili nismo? Polako, ako se ne bude čuo, znači išćerali smo. Ako se čuje ponovo da dreči, znači nismo. E što, ti znaš postav pitanje. A i ti mrva što znaš dat odgovor. Pa ljudi smo se fino dogovorili. Kad završimo odbrojavanje, čekamo kad ono rekosta se javlja. U 12:15. E, ako se dotad ne javi, znači otjerali. E pa, tako je brate. Aha, a šta ako se ja javi? Onda ga ti čedo jebi. Pa prvi put ljudi čeram drekavca. Ljudi, ponoć! Onda prvo popijemo malo da dođemo sebi. Mama, pa jesi ti rakiju ponijela i ovamo? Pa da. Zatvore to. Baba, pa nismo pošli u sva svadbu da nosiš rakiju, nego smo pošli u jebatanju za drekavcem. Kako jebatanje, Čedo? Pa jeste vi ljudi mene ovdje zvali da me vrijeđate? Ovo je ozbiljan posao. Ako mi ne vjerujete, onda me niste trebali zvati. Upravo si, Vido. Pusti Čedo, omaklo mu se. Baba Dance, ako već niko neće, daj ti da ja popije malo te rakije. Ajde, popi, bolje ćemo poslije ovo zvečati. Daj tu rakiju ovamo, u gospode Bože! Ostavi rakiju, pa ne smiješ je ti nositi, ti ćeš to ispustiti pa proliti. Dobro ljudi, dosta zajebancije. Ajde da počne. Ajmo. Nečista duša. Nečista duša. Mračna spodobo! Mračna spodobo! Aj prekin Čedo, bogati, ostaćemo do jutra. Ne muti vodu! Ne prljaj zrak! Nosi svoj glas u crnu zemlju! Tamo ti je mjesto! Mjesto tamo ti je! Nebeski svodi za tebe nisu! Za tebe nisu! Ajte sad u krug! I da zvonim! Zvoni! Neki sad dušo! Mračna! Ne moti vodu! Ne prljaj zrak! Nosi svoj glas! Pa meni ovo pravo neudobno, Bože ti saklon. Ne šuti. Pola jedan, što sam ovo dobro izrežisirao, pa vidi da se drekavac uopšte više ne čuje. To je zbog mojih čini, a ne zbog tvojih režisiranja, glupač. To znači da smo ga oćerali. Ljudi, mi ga stvarno oćerali. Mogli bić kućama. Falim te Bože da smo i ovo završili. Dance, ima li još one rake ili ostalo da nazdravimo za ovu gotovu rabotu, a? Nekako ima i ja malo. Ma ima, brate, nisam ja to pila, to sam ja samo malo liznula. A kod moje babe liz litar vuče. Nikako. Čedomire, čuti već jednom. Jajmo kući, spavati već jednom u miru. Jajmo, dečkići, idemo. Ajde. Malimo. Ajde. Ljudi, ja sam to kinula, izgleda sam povukla malo prelad. Kako da opali, neđe karabina, ajmo. Neđe dritko, majke. Šta se za mene, baba? Ej, Jelka Če! Ajmo! Šta je, mama, šta ti zoveš? Ajmo! Kuda? Pa na izložbu, zakasnit ćemo. Joj, mama draga, kud si ti požurila?
Šta je? Kakva je dreka? Pa zovem vas da idemo na izložbu, zakasnit ćemo. Baba, jedina izložba koja tebe zanima je izložba voćnih rakija. Otkad tebe zanima umjetnost? Pa tu, kad su već pred kućom slike, da vidimo te slike. Nju zanimaju brbrankine žvrljototine. Ideš ti, baba, na koktel da tamo surdukneš kokoju. De ti ćuti, Čedomire. A ti, mama, sačekaj, kud si požurila na izložbu. Meni se, pravo da vam kažem, uopšte ne ide na tu izložbu. A šta ću? Milka ide, zvala je, pa ajde da je pravim društvo. A ide mi se, znaš kako, ko da idem na lomaču. Ajde, spremaj se, oblači se, ajmo. Šta da se spremam, nemam šta da uče. Onda ti, ajde go gologuza, bit ćeš tamo glavna atrakcija. A bježi tamo, bježi, molim. Sad fali. Ti, mama, na izložbu. Tu kantu izvala iz tamo. A do tada, hajte mi svi da nazdravimo meni i mojoj izložbi, živjeli. Ali hajte da mi nazdravimo i tome što smo otjerali tog dosadnog drekavca koji nas je iz noći u noć uznemiravao, živjeli. Ljudi! Drekavac u rusaku! Kako mene anesi, jeste mi se dijete? Dajte sikiru toljagu da udumlatimo to zlo! Čekaj! Ljudi! Čiji je ovo rusak? Stanite! Ruksak je moj. Sam polako, evo sve ću da vam objasnim. Unutra nije nikakva životinja, niti drekavac, nego jedan uređaj. Kakav uređaj? Zvučni, ma u stvari to je zvučnik sa pojačalom na daljinsko upravljanje. Čekaj, ma malo, pa ti si znači taj drekavac što nas je po noći strašio i po selu šlogiravo. Amo polako ljudi, evo, sve ću da vam objasnim. Ma što ti meni imaš da objašnjavaš? Pa zbog to je drekaj meni trto glavu razbi. Čekaj, komšo, ti si rekao da ti je spao kramp s nas. Spao sam ja, komšo, s nasada. Joj, suvalju, jedan od prvog dana si meni bio sumnjiv. Čim se krenuo motati po selu. Mama, ljudi, polako, molim vas, samo da vam sve ispričam. Ma ti si došao nas da zajebavaš, znaš? Ljudi, braću, prijatelju, komšija, pa nemojte dirat dečkića, pa puste ga, nek se odbrani. Može on ima za reći nešto što mi ne znamo, jel tako? Ajde sreći. Hvala vam, gospođo Branka, hvala vam. Ja za jednu stranu produkciju snimam dokumentarni film o drekavcu, mitološkom biću južnih Slavena. Ja sam obišao sve krajeve gdje se to biće koje nikad niko nije vidio pojavljivalo i tako sam došao u ovaj vaš kraj. E sad, pošto ja radim igrano dokumentarni film, mimo te priče o drekavcu, ja sam trebao da snimim sa glumcima ovaj igrani dio. Vi ste mi se učinili kao vrlo zanimljivi likovi, pa sam umjesto glumaca odlučio to snimiti sa vama, puštajući vam zvuk tog drekavca i snimajući vaše istinske reakcije. I zaista, ljudi, ja sam dobio ono što sam želio. Jes, ti si dobio ono što želio, a mi smo zbog drekavca dobili razbijene glave. Čekaj, ti komšinica ste se zbog drekavca sudar glavama, ti Milka. Ma jebeš Milku. Znaš šta je, momak? Za ovo sad ima da ti koske polavimo, mrva komšo surteru kakave. Srećo, čekajte, molim vas komši, pa nemojte dirat dečkića, nije fair da ga sad linčujemo kad se on samo malo poigrao s nama. Nećemo mi njega komšinice linčovati, mi ćemo njega prebiti ko momačku. Stanite, ljudi, molim vas, sve ima svoju cijenu, tako i ovo. Ovo je novac koji sam ja trebao da dam glumcima, ali pošto ste vi to uradili bolje nego bilo koji drugi glumac, ovaj novac je vaš. E sad ćete mi zato snit mom strik džabeđe nazvu, eto sada. A čekaj, koliko tu ima para? Pa ima dovoljno da se svi plate. Naravno, ako se pravilno rasporedi. Ja ću raspoređivati meni. Ja sam najviše na najbod drekavca i pucao sam i cucao i razbio glavu. Zato ja raspoređujem meni na najviše. Ljudi! Pošto se sve ovako dobro završilo, hajde da mi sutra kod nas napravimo feštu. I da se lijepo to proslavi. Zete, kolji prasa! Joj, baba, bolje je da tebe prikoljem, manje će me kokoštati. Ajmo da se jede, ajmo! Ajmo! Dosta smo igrali, ajmo! E, ajte! Moramo se mi sad malo i počastiti, zaliti ovaj dobar posao. De, mama, ostavi tu flašu, šta izigravaš s tim? E, neka flaše, baba, naspi meni.
Pa vidiš da neko mora i točiti. O, ljudi. E, baba, budeš li je ti to točila, pa falče si sigurno. Ne sekiraj se, zete, ja ću to svojim parama platiti. Mile, sine, ajde sjedaj da se ruča, je zgladan. Gdje sam? Evo ga, začepio nam je tamo vertikalu. Sjedaj. Zaluću poslije. Aj.